8 minuta do 9 časova. Gradsko saobraćajno preduzeće, mi smo vas o tome, dragi slušalci, obavestili, radi na jednom ozbiljnom projektu da uskoro u svojim vozilima umesto konduktera uvede automate. Ljudi nisu automati, ali ne trebaju ni da se ponašaju često onako kao poludeli automati. A upravo naša slušateljka Ana Jović iz Jurija Gagarina 145, inače zaposlena u Teleoptiku, koja upravo sad sluša našu emisiju, zamolit ćemo je da smanji sa svim svoj radioprijemnik. Drugarica Jović, molio bih vas da malo smanjite potpuno sam ga ugasila. Ispričajte nam šta se vama dogodilo ovih dana. Pa znate šta, juče kad sam se vraćala iz naselja, pošto se preseljavam, znate, nisam još u potpunosti u Julija Gagarina, sa prijateljicom, tražila sam kartu kad sam se popela kod opštine Novi Beograd od 220. Prijateljica u tom reče, kaže, a je li do Teleoptika 220? Reku, tako sam prvi put pitala i rekli su mi da jeste. Na to je kondukterka počela odmah da viče, da se nervira, da nije istina, da je to 220, da je 280, ne znam, da je od Merkatora 220. Na što sam joj ja rekla, oprostite, reku, prvi put kad sam se popela, jer pošto sam išla uvek kolima, znate, ali mi je muž odsutan, tako da moram da idem sada gradskim saobraćajnim, reku, ja sam pitala najljubaznije prethodnog, reku, konduktera kolika je cena, da je 220. Ona kaže, vi potkradate preduzeće, to je šverceraj, ne znam, ja ću zaustaviti kola, platit ćete kaznu 3000. Zvaću miliciju i tako. Imate pare kod vas, ako smatrate da ja kradem, reku, uzmite, naplatite kolika je karta, reku, nemojte više da vičete. Tu su bili još okolo putnika, meni je strahovito bilo neprijatno, jer nisam uopšte ni pomišljala da kradem. Ona kaže, šta vi hoćete, evo ja imam cenovnik, ne znam, ja sam u pravu, ne vi. Ja sam kazala, nemojte me, molim vas, maltretirati, reku, uostalom niti sam ja ovde došla da se svađam, reku, ja sam najljubaznije tražila kartu i od prijateljica na to kaže, pa niste vi ovde odnosno nismo mi zbog vas, nego vi zbog nas, mi smo, kaže, jedni zbog drugih. Onda je rekla prijateljica, kaže, daćemo i vas na studio B, kod Đoke Veštice, ma kaže, idite kod vampira, ne interesuje me. I tako je sve. Uopšte je bilo to vrlo neprijatno, sigurno. Drugarica Jović, za vas? U 18:30 je to bilo, autobus je bio pun. Ćerkica mi kaže, mama, pa zar je moguće da tako neko viče bez razloga? Reku, pa sine, ne znam, meni je neprijatno. I jutros kad sam došla u firmu, ja pitam našeg referenta koji je na prevozu, reku, izvinite, molim vas, reku, Jačoviću, kolika je cena od naše fabrike do opštine Novi Beograd, jer su se naši imali isto tako raznih cena kad smo vršili prijavljivanje prevoza, ne znam, 280, ne znam, 240, i oni su dobili zvaničan dopis, kaže, od gradskog saobraćajnog. Drugarica Jović, pa sve... Opština 220. Da, sve je to moglo lepo da se reši kad je kondukterka čula da pominjate Teleoptik, da kaže karta košta toliko i toliko, pa mogla je da ona kaže koliko karta košta i ne bi bilo uopšte problema. Ja kažem, ako sam ja tražila po jednoj ceni kartu, nije morala da viče bez razloga, jer imala je kod sebe 1000 dinara, to je dovoljno za 3 karte. Da, svakako. Hvala vam mnogo. Vi ste čuli, dragi slušalci, da sam ja zamolio drugaricu Jović da stiša i priguši pomalo svoj tranzistor. Verovatno sam propustio da kažem ljudima iz gradskog saobraćajnog preduzeća da pojačaju svoje tranzistorske prijemnike. Znam da nas slušaju, ovo je bilo stvarno za njih, za njihove uši.